što se tiče godišnje skupštine udruženja, ona će se održati 23. aprila, to je nedelja, u 18 sati u maloj sali Slovačkog doma. Tim putem pozivamo sve ljude koji žele da prisustvuju prezentacije udruženja i izveštaja i za minuli rad, što smo u ovoj godini obišli, šta smo, gde smo sve gostovali, koliko smo sredstava utrošili i koliko smo sredstava pridobili. I normalno ide izborna skupština će biti, zato što je vreme da se promeni, da li ne celo rukovodstvo, ali mislim da će se vrh rukovodstva malo zameniti. Mlađi ljudi da stanu na rukovodeće mesta i da svoju snagu i svoje želje prezentuju nadalje na bolji kvalitet manifestacije. Biće nekih malih promjena, to su ideje mlađih članova udruženja, da se prezentuje u toku cele godine manifestacija po gradovima u Republici Srbiji. To je nešto novo da bismo omasovili što više kad dođe period naših manifestacija, kao što je Sremska Kobasijada u drugi vikend u februaru i normalno zadnji vikend u oktobru Sremklub Kopfest.